Nice! I pozdrav, čao, ekipa, evo me opet, moje ime Ana Marija i evo nas u još jednom unboxing temu haula. Ljudimo, ja ću bankrotirati s silnim narudžbama, silnim paketima, više ne znam gdje, šta, kako. No hajdemo vidjeti šta je ovoga puta stiglo, već zaboravim šta sam naručila, a kamoli da se sjećam više da sam to naručila. Ili ne daj Bože da vidim nešto što sam već naručila pa skoro ponovo kupim, samo mi se još i to treba dobiti. I evo ga, tu je prvi paket. Ja sam ga sam gore načela, čisto da mi bude malo lakše. Dakle, ljudi moji, ovo je masažer za lice. Naravno, kupila sam i na kraju vidim bolje, kvalitetniji, ljepši. Ne sviđa mi se više ovaj radi, ali to nije to. Morat ću još jedan naručiti. Katastrofa. Hajdemo dalje. Znači 100 komada sam naručila za čišćenje putem stopala flastere. Znači 100 komada, ljudi moji. Nisam normalno. Prvi put sam naručila neki 10-ak. Fora su, miriše. Da li djeluju? Valjda djeluju, zato što se ostane crno. Evo, znači 100 komada. Valjda nešto radi. Hajdemo da, aha. Evo, ne znam šta bih vam rekla na to. Naručila sam ove šablone za obrve, ne znam šta će mi to, ali naručila sam. Hajdemo dalje. Flasteri za spavanje. Da vidim kako izgleda izunutra. Obična naljepnica. Ne osjetim baš neki miris. Izgleda bačen novac. Ali dobro. Hajdemo dalje. Mali, mini džuser. Čašica. Prijenosni. Ok, to sam znala da je malo. Moglo je biti malkice veće. Znači, moglo biti malo veće. Ovo radiš. Svijetli. Pičita ne radi. Vidjet ćemo. Igrat ću se kasnije. Tako ne radi još. Ajmo dalje. Evo, ovome se veselim, sad će ljeto uskoro. Ovdje se spoji prskalica ili crijevo i onda to fino priča. Kako izgleda, vidjet ćete. Kad zagriju vrućine. Kutijica. Kutijica. A u kutijici igrica. Nije za PlayStation, ali mislim da je nešto kao čovječe, ne ljuti se. Sad, ajde. Kasnije ću se igrati s tim, idemo na drugi paket. Također otvoreno samo. Koliki je. I sad. Dobro. Ok, nema veze, ajde. Mogla sam i misliti, onak krijučka moka. Dobro, ajde, 5 komada sam naručila zdjelica od nehrđajućeg čelika. Znači, 5 komada. Dobro, poslužit će za nešto. Mislila sam da je za miješanje, iskreno, ali očito da nije. Već sam naručila tepsijice, naručila sam lonac. Ne znam ni šta će mi ovo, iskreno, kalupa već imam za kolače. Ali evo, morala sam ja još naručiti. Eto, zato što mi baš, eto, treba. Ovaj sa srcem, kalupić. Definitivno poslužit će, nije loše. Još jedan okrugli, mislim već imam jedno 5 komada, ali od viška glava ne boli. I još jedan četvrtasti. Mogla bi biti malo kvalitetnije. Malo je iskrivljeno, ali dobro, vidjet ćemo kako će funkcionirati.
Evo, malo je iskrivljeno. Ne znam koliko vidite, koliko je iskrivljeno. Ali vidjet ćemo. Dobro. Nek sam ja naručila. A sad još je na baterije. Jao, ljudi moji. Strašno. Ali dobro, koliko para, toliko muzike. Dobro. Mali mikser lagani. Ne mogu reći da nije lagan, stvarno je i mal. Više mi je to dječja igračka. Dobro, nije par na baterije. Dobio se i metlice. Ok, metlice su u redu. Ali doslovno malo. Da li radi? Iskušat ćemo kad budem pravila kolače. Ali, ljudi moji, ovo je igračka. Ja, ali neka. Ja već, za šlak će poslužiti. I hajde da još sad vidimo ovu igru, što sam rekla. Sad kad je to malo. Ja ću ovo voditi. Već sam naučila da ne trebam vjerovati svemu što piše, čitam i opet ne vidim, ne pročitam. Bitno da kupim. I što mi treba i što mi ne treba. Znači, evo, kutija zgnječena je. Aj sad. Da li je unutra sve pripadajuće? Da se nadam da je. Ajde. Ali evo, mogu i već i zalijepiti. Koliko para, toliko muzike, sve mi se čini. Ali dobro, bar su svi dijelovi tu prisutni. Eto, zgode i nezgode, pa ti kupuj sad te moja. Ništa, vjerojatno da ću naručiti još 150 puta. I 150 puta ću biti zadovoljna i bit ću razočarana, ali eto, za više ovakvih videa slobodno me zapratite, lajkajte, šerajte, subscribeajte i slobodno koji put svratite, pogledajte što sam još kupila, eto. Dok ne bankrotiram, nema kraja. Ajde, pozdrav svima. Pusa, čao, bok, ljubi vas vaša Seka iz Osijeka. Ćao!